Zdravo. Da se upoznamo, ja sam Nešo, ti? Sava. Dakle, na tekvondo, jesi čuo za tekvondo? Da, jesam. Kako se čuo? Pa, ne znam, mama i tata su mi jednom. Mama i tata su ti rekli, tekvondo je šampionski sport srpski, imamo olimpijske pobednike, šampione. Jel voliš sport? Da. Jesi osim tekvondo upisao još nešto? Pa, ja sam puno sporta. Šta još? Ajde da nabrojimo. Gimnastiku, plivanje, stoni tenis. Stižeš svuda? Pa da. Lepo je za raspus biti ovde, je tako? Da. Odlično. Ajde, buca ti i dođi. Dođi tebe pita. Evo ga, kako se zoveš? Uroš. Uroš? Da. Uroš, odakle ti tekvondo? Jesi čuo za tekvondo? Šta? Jesi čuo za ovaj sport? Tekvondo. Da, čuo sam. Čuo sam. Ima tekvondo, ima karate, to je slično jedno s drugim. Jesi upisao još nešto osim ovo? Pa upisao sam i šah i upisao sam ovo, i gimnastiku. I gimnastiku? Da. Inače, koliko imaš godina? Osam. Osam? Da. Drago, koja to beše razred, drugi? Drugi. Dobro. Ajde, evo zove vas. Ćao. Ćao. Dođe šampione da te snimi. Čekaj, ja koliko znam, vi ste karate porodica, ali tako? Da. A odakle sad tekvondo? Hoćeš da znaš što više sporta? Da. Šta ti se više sviđa, tekvondo ili karate? Karate. Karate. A kako je krenuo tekvondo? Pa tekvondo je pa slično kao karate. Slično kao karate. Jesi upisao još neki sport drugi ili? Upisao sam i košarku i skijanje. I košarku? Da. Hoćeš da budeš bolji od brata? Da. A skijanje? I skijanje. I skijanje. Dobro. Kako beše, kako se zoveš? Nikola. Nikola Đorđević? Da. Koliko imaš godina? Osam, drugi razred. Da. Ajde, srećno. A druga deca su, drugari tvoji, si ih doveo na božićnu školu ili? Doveo sam ih. Koliko njih? Pa... Celo društvo? Pa da. Kompjutere bacamo, idemo na božićnu školu. Da. Jel' tako? Bravo, super si.